Idi bola numi, se okupaj, se okupaj, se idi bola numi, se poslušaj me, poslušaj me. Idi bola numi, se okupaj, se poslušaj, operi se dole, operi se dole. Idi bola numi, se okupaj, se okupaj, se idi bola numi, se poslušaj me, poslušaj me. Idi bola numi, se okupaj, se poslušaj me, operi se dole, operi se dole. Uš, tenine none, operi se dole, moj kralj. Poštovanje, dragi moji, dobroveče, dobrodošli u Doktore za nesanicu. Ponedeljak je dan kada se vi na Grand Narodnoj televiziji posebno zabavite. Grand Magazin, pa onda moja pomorandžica Vesna Milanović. Divni gosti danas bili, dobro pevali, mi lepo slušali. Ja bio kući, odmaro, malo spremao se za doktore. I pošto sam već organizovao nedelju dana unapred, mislimo razlika za sekiraciju, da će mi večerašnji moji gosti biti prvo sa moje leve strane, gospodin moj doktor koji je već bio jednom, pa ne znam kako se proveo, pitaću ga sad. Kažu mi iz režije kako prvo nekulturni ludače, kako prvo muškarca, ali ovo čuvam zato što već 1200 ponedeljaka obećavao sam da će ona doći, pa neće, pa ne može, pa kaže radim, pa ja 1013. ponedeljak, pa čekam nedelju, pa Bokija 13 sam zvao, isto ponedeljak. Aleksandra Prijović konačno došla, ispoštovao sam sve one gledalce koji su meni pisali pa rekli kad će ona da dođe, Prijovićka naša draga. Evo ljudi, došao i taj ponedeljak, 1222. kada Aleksandra Prijović došla kod mene u goste. Poštovanje, ljubim te puno, hvala ti što si odvojila ovaj ponedeljak. Da, pamtit ću ga po petku 13. koji je bio petak. Tako. Pre neki dan. Dušo, hvala ti još jednom. Hvala vam. Znaš da su dosta pisali, ja i ti smo pričali putem telefona dosta puta i ti si rekla joj, ne mogu ponedeljak, radim svadbu utorak i tako. Pa šta će traženo dete, lepo peva, pa je li tako? Jeste, tako je, lijepo nas. Dobro, momka si pustila da dođe kod mene, jednom je bio sam. I rekao je više nikad neću sam da dođem, hoću da dođem sa njom. Ne, ja i prvi put nisam htela da dođem sam, ali pošto ono nikad ne može on doći. Ljubomir Peručica, eto, budi malo niži, stidi se malo, da. A dobro, ništa ljudi, kako ste se proveli za ovaj dan koji je bio pre neki dan, dan zaljubljeni, koji ja nikad nisam osetio u životu ili nikad nisam bio zaljubljen? Gde ste bili, šta ste radili? Mi smo zajedno radili u Luksemburgu. Radili ste za dan zaljubljeni? Da. Koliko su se ljudi ljubili tamo, šta su radili? Ti nisu nešto, više smo se mi ljubili. Vi pevali pa u pauzi dok je foršnju, ljubili se ili? Gledali smo se, nismo stvarno da se ljubimo baš na poslu. Kažu nekulturni. Kad ste se više ljubili, petak 13 ili na dan zaljubljeni? U petak sam ja radila u Salzburgu, tako da smo se u subotu tek videli. I? A čekaj, subota je bio petak 13? Ne, petak. Ne može da bude, pa da. Kažem ja, tako je. A subota znači da, mi smo se čuli kad ste vi bili tamo na... U ovoj, kako se zove? Imamo telefonsko uključenje. Ajmo da čujemo ko nam se to javlja. Odmah. Halo. Halo. Dobro veče. Dobro veče. Ko nam se javlja? Marija Pančevo. Marija iz Pančeva? Jeste. Šta se radi u Pančevu? Pa konačno da nam dođu naši golubići lepi. Eto, konačno. I vi ste dočekali taj 1236. ponedeljak. Ja vam nemam reći. Toliko sam srećna da ne mogu da vam opišem. Eto. Divni ste. Jesam vam ispunio želju? Vi ste krasni. Eto, šta da vam kažem. Stvarno je krasni. Ljubim vas odavde do neba. Što ste ih doveli, što ste nam priuštili lepo večer. Pa da, evo malo da je vidite, ona je stvarno, ja sam obećavao, vi ste mislili možda da sam vas neki put slagao, da ona neće dođe. Ali ona stvarno je toliko zauzeta i odvojila je, rekla je neću da radim ove nedelje. Potpuno je razumem, znam da je tražena, znam da je dobra i znam da je krasna, a i vi ste prekrasni. Eto, hvala vam, hvala puno, veliki pozdrav. Možete da pohvalite i Ljubomira ako hoćete. Ljubomir je, on je prekrasan dečko. Hvala vam. Tako puno. Je. Ne. Šta se radi u Pančevu? Jeste vi bili negdje za dan zaljubljeni? Pa jes. Gde ste bili, recite mi? Izveo me muž iz kujne u sobu. Svaka mu čast. Svaka mu čast. Jeste barem nešto lepo skuvali? Kako da ne? Nije valjda kad ste uvijali sarmu da vas izveo? Pečeno pile. Pečeno pile. Pile se peklo. Dobro, jeste plesali malo uz pivatinu? Jeste. Jeste dobili neki poklon?
Jesam, sine. Jel muž voli piletinu ili onako, samo nešto? Dobila sam pevca. A pevca ste uzeli? Jeste, kako ste ubili pevca? Sekirom. Sekirica? Plako pevac? A ko je držao pevca? Jel muž držao ili ste vi sami uzeli pa ste ga ubili? Ko je držao pevca? Pa muž. Pa muž, pa da. Ja sećam. Jel mu bežao iz ruke? Pa ne, koliko ima godina muž? Ako je preko 65, pevac je miran. Da, da. Nema. Jel se breco onako, jel, šta je, dan zaljubljeni pa... Breco se malo, ali nije strašno. Kako mu kresta bila? Plava, poplavila. A, do, plava kresta. Pa mora da ga stegu mnogo, čim je plava kresta. Ej, koliko ste slatki, obožavamo. Ja, dobro, znači to je to bilo. Pevac je pao za dan zaljubljeni. Ma, pevac ima ta... E, odlično. Recite mi... Svakog ponedeljka po jedan pevac. Svaka vam čast. Ljubim vas i pozdravljam. Ja vas obožavam, stvarno. Izvinjavam se, malo je... Ljubim ste prekrasni. Malo šalim. Ljubim Aleksandru, ljubim Ljubomira. Samo mu ime tako se je. Ljubi. Jest. Tako je. Koliko je divan. Pozdravite pevca. Poljubac. Ljubimo vas puno i volimo. Čujemo se nekog narednog ponedeljka da ste mi živi i zdravi. Prijatno. Imamo, hvala lepo, prijatno. Ljubav. Imamo nekog na Skype-u. Dobro veče! Dobro veče. Ko nam se to javlja? Odakle nam se javlja? Niko iz Nemačke. Iz Nemačke, ali kako ime? Nino. Nino? Nino. Da. Zoveš se isto kao moj kum. Pa šta radiš, Nino? Ništa, evo, sedim, pa ste vidjeli moju drugaricu da je konačno u tvojoj emisiji, pa rekao da se javim. Ja, hvala ti lepo, ja se radujem, eto. Jesi dobro? Super, hvala na pitanju, kako si ti? Još bolje. Još bolje na pitanju? Da. Evo ću pozdraviti da jednog dečka. Hvala ti. Pozdrav veliki. Jesi bio negde za dan zaljubljenih? Nisam. Kako nisi, jel imaš lepšu polovinu? Tako, imam je lepšu polovinu, imam ja i decu. Imaš i decu, ali ti vera. Ooo, pa dobro, kad nije... pre? Dete. Dete imaš. Kad pre? Koliko imaš godina, Nino? 24. Mladi. Svaka ti čast, bre. To, je, ti si imam, to na vreme. Imam sino, perceći. I ti si perca isto držao. Vidim ja, čim imaš sina, svaka ti čast. Ali njegov nije poplavio. Svaka ti čast. Kaži mi, iz kog grada se javljaš? Minster. Od Dortmunda, 40 km. 40 km od Dortmunda. Je li ima tu neka dobra kola da nam doteraš nešto? Pa možda se nađe, kaži, godište, kaži. Ne znam, ne, neki Audi, neki BMW nešto. Da, neki... Ma može sve. Pošto si Aleksandar, nešto može sve. Eto ti, da nema mene. A meni ništa. Znači, ipak neku vajdu imam od nje. Meni kad su trebale karte za novu godinu, ja se obratio Aleksandar, pa kod ti sad, kad ti treba auto, ti se obrati meni, tako da ćemo da se... Niste, evo, sad ću da ti uzmu broj i da ti uzmu meru i ja te zovem. Dogovaramo se. Može, može, može. A imaš me na Facebooku, pa tako da možeš... E, super. Daću ti ja profil. Nino, ti koji špaj za nekog nešto mi to... Jesi ti krupan ili ti mala soba? Nešto kao da se ugojio, nije bio takav. Kaže prija da se ugojio malo. Malo više. A, pogledaj malo kolika više. Mu glava, ja sam... Čim se javio, gledam da li on je, ili je. Kaže, kolika mu glava. Pa može. Da, nije bio manje toliko. Manje jedi, više drži penca. Pa šta ti je s glavom, šta kaže ona? Pa nemam pojma. Vidi ga, obucio sam. Pa nešto ti pala glava, vidim ja, nešto si... Nešto sam se obucio. Dobre, glava ti nešto velika. Nije, šalim se ona.
Nije, nego je takav ugao kamere, ti je takav. Hoćeš... E, to, matori, to je to. Kako sad prio, šta misliš? Sad je, sad je bolje. Sad je bolje. Sad je odus dole. Da. Sad sam mršavi. Sad je mršavi. Šta si rekao? Kaže, sad sam mršavi. Sad si bre ko bombona. Kaži mi, hoće da pozdraviš nekoga? Pa, evo da pozdravim tasta, taštu, oca, majku. Njihovo, taste. Njihovog oca i majku ili tvoje? Pa prvo majku, čovječe, pa onda taštu, bre. Kako to naopako ide? A ti prvo tašta. Šta kažeš? Prvo tašta. A, bravo, majstori. Pa da, to što kažeš. Sam se pozdravim sve u Srbiji, sve koji me znaju. I tako, nadam se da ću uskoro da se vidimo. Emilijana, posebno, to je moj bratanac. Mali, isto ima 6 meseci. Da li će on znati da si ga ti pozdravio? Pa kad bude porosto, pustit ću mu ja na YouTube. Tako je, YouTube, i pustiš emisiju, doktore, i to je to. Bravo. Evo, vidi kad si se pozdravio. Bravo, Nino, za ovo. Inteligentno vrlo. Ništa, pozdravljamo te puno, hvala ti što se javio. Da si ne... I ako možda sam da nešto uživo da nam peva neku dvojku, molim te. Dobro, aj, ostavit ćemo za malo kasnije, može? Okej. Evo, molim te, moram nešto da pročitam. Vidimo. Hvala ti lepo, da si živi zdrav, pozdravi grad 40 km od Dortmunda, koji ja ne mogu da zapamtim kako se zove. Nešto na M. Nešto na M. Nešto, da. Dobro. Kaže ovako, 19.2. četvrtak, diskoteka Nox Sremska Mitrovica, Jovan Perišić, Darko Lazić, Adriana Čekić, Dinča Milica Todorović, Milica Pavlović, Peđa Medenica, Slobo Vasić, Marko Gačić, Nadica Ademo, Srećko Krečar, Aleksandra Prijović, sa moje desne strane, i Rade Kosmajac Band. Sav prihod namenjen je našem Urošu za narednu operaciju u Beču. Hvala svima od srca. Jelena Karapanđić. Eto, nastavlja Grand Produkcija i svi ljudi koji su dobre volje da pomognu našem Urošu da ode i za još jednu operaciju. Eto. Da se zahvalim još jednom, eto, i u ime svih nas. Poslala mi Ivana Popović, ali dobro, to nije, to je plan snimanja. Dobro, to je. Kaže, ej, ovde vaš redni gledatelj. Kako redni, Bože. I pisac Pero iz Slovenije, pozdrav za sve vas. Kako ste, šta se radi, šta ima novo. I jedna za kraj statusa na pravom... Aha. Za pravog mačka pravi svaki mesec i februar. Dobro, lepo. Aha. Ništa. Ajde, hoćemo prvo da... Ajde da ispoštujemo našu dragu. Eto, tražio je čovjek da otpeva ovaj... Aleksandra neku pesmu. Idemo sa njenom pesmom koja je... Jel te? Ti si rekla postala hit od skoro, a meni je hit od prvog trenutka kad sam je čula. Znam, ali sad se nešto u zadnje vreme sluša i pevaju devojke u takmičenju, tako da eto. Dobro, to je pravi pokazatelj da je pesma dobra, čim u takmičenju Zvezda Granda se ljudi pevaju. Moju nikad neću zapevati. Idemo. Aleksandra Prijović, predivna pesma, odličan vokal, divna devojka. Od istoka do zapada, mene tuga napada, srce se zbog tebe raspada. Ja sam na korak do dna i gubim tlo pod nogama, opet si me srećo prodala. Ljubav iza nas kasno je i tako
ljubav iza nas. Kasno je i tako malo po malo, sve je naše propalo, ništa nam nije ostalo. Tebi je život dao sve, a tebi to malo je ljubav iza nas. Kasno je i tako malo po malo, sve je naše propalo, ništa nam nije ostalo. Blago, blago babi što je rodila ćerku, a ćerka rodila Aleksandru Prijović. A no, idi bre. Pozdrav i za majku Aleksandrinu i za baku koje nas prati i gledaju. Svaka čast, nema šta. Blago babi, blago mami, blago nama, blago tebi, blago znači, meni. Znači prvo pozdrav tašti. Tako je. Eto vidiš prvo. I pozdrav tastu, i baki i deki, pa mami i tati. Tako je. I isto tako i njegovima, mami i tati njegovima, i baki i deki, i kaći i voji. Ja neću da pozdravim moju taštu, baš me briga. Jel smo imali telefonsko uključenje? Doktori za nesanicu, gmail.com, evo počeli ste već da pišete. Broj telefona za uključenje 404500 putem Skype-a, Grand Narodna televizija. Halo, dobroveče, ko nam se javlja? Halo, dobroveče, doktore. Poštovanje, ko je tu? Pozdrav iz Trebinja. Trebinje? Boga mi nije bilo Trebinje. Oj, Trebinje, Trebinje. Kad me vidiš, tri tačke. Kad me vidiš, dobro sam, videli smo se. Pa ko nam se javlja, kako ste rekli ime? A, vaš prijatelj iz Trebinja. Jedan. Samo da vas pozdravim, sve tu u studiju i režiji, prvenstveno Aleksandru, a onda sve vas ostale. I jao, hvala. Da vas pozovemo na sajam turizma tu u Beogradu koji počinje u četvrtak u 11 časova ujutru, mm-hmm, gdje će biti štand grada Trebinja, a prvenstveno štandu šta drugo nego vino, sir i pršut. Uha! Pa onda znamo i ko je. Uha! Ne znaš ko je? Čekaj, pa mi se uskoro i vidimo. Ako Bog da isti taj dan. Ekstra. Eto, lepo. Možda padne neka pršuta. E, pa mogu li da nam pošleš pršutu za sljedeću emisiju i vince jedno, ovdje? Pa jednu malu pršuticu, što bi se... Ljuba ne pije alkohol. Tako, nije problem. Jel praviš ovo lidske pršute? Pa znaš koliki su od lakta pa došake. Pa ne, čisto ja skromno, znaš. Ne bi ja nešto... Ovako, pršutica mala, malo vince, mali ja, isto. Pa tu su oko 7 kila. 7 kila? Pa dobro, poješit ćemo u par emisija. To ko pevac. Eto ništa, ja samo da vas pozdravim, pa se mi vidimo uskoro, a pokušajte da navratite, pa da... Puno vam hvala na pozivu, sajam turizma, kako smo rekli, 11 časova počinje izjutra? Do, u četvrtak. U četvrtak, eto, pa ljudi navalite na pršutu, na dobro vino, na naše drage prijatelje doktora za nesanicu, šta da vam kažem, uživajte, bit će lepo. Svako dobro, doktore. Svako dobro, da ste mi živi i zdravi. Znači, rekli smo putem Skype-a, Grand Narodna televizija, javite se ljudi malo da pričamo šta ste radili za dan zaljubljenih, šta ste radili na petak 13. Možda ste bili kod tašte petak 13. Dobro, vidimo šta su ljudi pisali. Kažu ovako. Pozdrav za vaše i vaše goste, dragi doktore. Imam jedno pitanje, kad nam ponovo dolazi Aleksandra u Luksemburg i kad bude dolazila da povede obavezno i njega? Pa ne znam, sad smo bili, a Ljubav mislim da će ići uskoro opet. Ja mislim da ću već 1. 2. maja tako da budem ponovo u Luksemburgu. Kog maja? Halo, dobroveče! Dobroveče! Ko nam se javlja? Gospođa Mira iz Sremske Kamenice. Sremske Kamenice, gospođa Mira? Jeste, doktore, dobroveče! Dobroveče! Lijep pozdrav za ta dva anđela. E, hvala, hvala lepo. Hvala ti puno što si ugostio. Molim lepo, vi ste tražili i ja sam vam izašao u susret. E, Aleksandra, ljubim te puno, Ljubo i tebe isto. Hvala, ljubimo i mi vas puno. Jel ljubite još nekoga? I doktora. Vi ste mi svjesni koliko ste lijepi i fin i jako ste lijepi kad ste skupa. Hvala vam puno. Hvala lepo, ja sam se provukao uz njih dvoje.
Onda ispa... Aleksandra, ja imam jednu molbu, snimite duet zajedno. O, pa razmišljali smo o tome, ali vidjet ćemo. Možda? Pa da, pričali su nešto u emisiji Halo Halo kod moje drage Vesne neki Milano. Neki su za, neki su manje za. Vidjet ćemo nešto. Čuvajte svoju ljubav. Budite ljubomorni na svoju vezu i ne dajte da vam niko to uruši. Jesi čuo? Tako je, ne dajte. Si čuo Ljubomire Šatrovački i Buljomire? Ljubom. Ne diraj njih vezu, bre. Neće tako niko da ih dira, je, oni su naša je, deca. Samo tako, nastavite jedno drugo, čuvajte i velika jeste podrška jedno drugome. E, tako je. Yes. Miro. Molim. Šta ste vi radili za dan zaljubljenih? Ništa, ja sam jedna baka, nemam se s kim ljubiti. Ja uživam u mladom svijetu i samo vi ljubite se dok vam je vrijeme. Pa jesu pravili penzioneri nešto? Ništa, nemam ja penzionera, ja sam gospođa iz Hrvatske, meni je muž poginuo u Oluji, ali aha, ja obožavam Aleksandru i Ljubu i... Dobro, bitno je širiti ljubav sad, ako nismo poljubili nikog tog dana, ne znači... Pa nema veze, nije svaki se dan ljubi, nisu za, dan zaljubljeni za mlade je svako večer i dan. Tako je, yes, slažem se. Samo vi ljubite, širite ljubav i bez brige budite. Tako je, da ste mi živi i zdravi. Evo, ja neću zadržavati, ljubim vas puno i uživajte. Hvala vam, ljubimo lepo da ste nam vas živi i zdravi, čuvajte se. Eto, eto, vidite kako je, obećanje šta je. Viš kako ljudi odmah kažu, da, hvala ti doktore što si doveo. Pozdrav za najlepšu i najtalentovaniju devojku sveta, Prio Care, Stevan Živanović, kaže. Jao, hvala ja, znaš puno, ko je znam, duša? Znam, znam. Hvala puno. Veliki pozdrav sve u studiju, poseban za Aleksandru. Švelov, tvoju, volim tvoju emisiju i jedna molba, da li može biti dva puta nedeljno, veliki pozdrav za sve? Ne može da bude. Ne može, nažalost, Dušan Stojanović, Dušane Stojanoviću, ne. Jedino... Moraju da su, mora više su žele. Ovako. Pa ne, znaš više kako, pa pustiš na YouTube-u svaki dan i gledaš. I onda imaš sedam puta nedeljno. Nas, što bi rekao Žika. Da, e, teo sam jedan vic da ispričam, stari. Kaže, otišao čovjek muca, znaš, i otišao kod doktora. Halo, dobrovečer, imamo telefonsko uključenje. Sam sam sebe prekrivo. Poštovanje, ko nam se javlja? Poštovanje, pa nemoguće da nas prepoznaješ, doktore. Pa ja se šalim malo s tobom uvek. E, znaš da ti čuješ? Bude kao prvi put. E, pa naravno, ono što ti javlja prvi put, javlja se još... Ti si još... prvo moje uključenje doktora za nesanicu se javio ti, svaka ti čast. Jelen, nisi mogao dobiješ vezu Halo Halo danas da pitaš Vesnu kad ćemo na ručak? Pa nisam, ne, nisam ni pokušao iskreno. Nije bio glavno. Znači, nisam pokušavao i nema veze, ono, gledao sam, bio sam uz vas, tako da nije, ovaj... E, ako se ne javljam, ne znači da nisam uz vas, naravno. Ja da, sam uvijek uz vas. Da. Da pozdravam dva Golubčića, i Aleksandru i Ljubu. Hvala. Puno. Hvala ti. Pozdravimo i mi tebe. Naravno, da se vole još više, što više, što više, što više, naravno. Sve najbolje njima, naravno. I naravno, da kad samo kažem, ja koga god podržim, taj uspeo. E tako se podržavao i Prijevićku, pa je vi kako je uspela dok je dogurala. Ko je dogurao? Kaži mi, šta si radio za dan zaljubljeni? Pa, ono... Proslavio sam ga skromno, ajde, ono, kako bi mogao da se, kako bi drugče mogao da se proslavio skromno. Jesi ti pevca imao za ovo? Jesi ti s pevcem pevao? Tako, išli, izašli malo, šetali, aha, ono, provodili ste i tako. Dobro, ja sam te upoznao da Jelena snima spot i da je gotov, sam ti to rekao. Da, da, znam, čuo sam i ja to da je spot i da je pesma ekstra i to sam načuo. Mhm. Ja sam se čuo sa njom, ona je rekla da... Jedno čekaj da je čujemo, naravno. Da, da, spremi se. Naredne nedelje ali, možda... Ali naravno čekam i primu novu pesmu. Ne znam samo kada će biti, ali koje god ona pesma otpeva, evo već peva Zvezdama Granda, znači je jako popularna. Tako je, tako je. Što mi je jako drago, naravno. Da. Znači skromno si, ono, sam si bio, koji ja isto. Za, pa da, da, za mene. Sve naj, naj. Sa pevca. Ovaj, naravno, kažem još ne, jednom, nek mi je sakrećan, nek se vole, nek se... Baš glavici. Su, baš su, kako, baš su sladak par i... Ti Aleksandra i ti Ljubo, mnogo ste slatki. Hvala. To je za moj sreće koji kažem, znači, kad grešno kažem, to je 100% kazano. Svaka tebi čas, Viktore, moj dobri.
tako da, hteo sam, u svakom slučaju, žao mi je to što je ni prije ni učestvovala na grad festivalu, mogli se kod duetsku pesmu da otpeva, kako kaže ova baka, mogli se kod duetsku pesmu da otpevaju, bili bi zaista nešto, ja mislim da bi to bio pun pogodak. Eto. Ali dobro, sad, bit će prilike učestvovaće. Pa bit će još grad festivalu. Ona mlada devojka ima 220. festival da dočekati. A da, pa, a da. Dobro. Ono, ja sam išao na ta snimanja kad je ona bila u baražu, bilo mi jako prilike ispala, pa smo se borili da se taj vratimo. I šta ti ispala u baražu? I hvala ti prije, mnogo. Samo ispala u baražu, šta kaže? Mnogo su bili presrećeni, ono su presrećen sam bio kad ti se vratila u top taj. Kad su ušli finale. Aha. Hvala ti. Molim se da budeš prvo, ti si na mene prva, ali nažalost, eto. Nije ti se dalo. Dobro, Viktore, nemoj da tuguješ. Ti si pobednica i ako nisi bila prva, ti si pobednica. Najbolje si. Hvala. I naravno, Ljuba isto također isto ima lepu pesmicu. On je bio 8, koliko se sveće prošle godine, ako se ne varam. Jest. Ali dobro, Bože moj, tako je kako je. Ono, pobedio koje pobedio. Dobro, Mirza, okej, zaslužene pobedi, ne mogu da kažem, ali Mirza, Zamara, to ne mogu da kažem, ali dobro, nećete za tome, duga to. Viktore, ističe ti 19. minut, molim te. Viktore, pa 19 minuta pričaš. Pa dobro, mora malo da se ispričamo. Pa nije malo, 19 minuta. Dve nedelje, tako. 34, 19.34. Oborio si rekord, šalim se. Da, pa ništa, moram. Znaš šta? Dobro, lepe stvari si rekao, nije da nije. Sve si istinu rekao. Ja sam lepe stvari govorim, vi ste najbolji. Eto znači, ja vas ne menjam. Pa nema tu kad mene. Čak ste postavili, po meni ste postavili gledanje Pinkom. Samo da to kad vam kažem, da se pohvalim i vaš televizor, naravno. Samo tako ostanite. Ej, a interesu kad će krenu ne ludi sve što se reklamira. Šta, ej, Greota, što se nisi javio na Skype? Viktore! Ljubite, brat, vodit ćete na ručak, šta se raskiselio kopanci, bre. Ode, Viktor. Raskiseliše li joj se, bre? Čovječe, 19-20 minuta mi ukrade emisije. Od ove divne... Pa nije Prijovićka, čovječe, pa ja ne mogu da ujutru, čovječe. Vi koliko je volite, vi bi pričali s njom po 3 sata. Jel imamo nekog na vezi, ili da krenem da pričam vic, pa da me isečete ponovo iz režima? Dobro, kaže, i, jeste počeli? Če ti ispričam jedan kratak. Koliko kratak? Pa kratak. Ajde. Evo zna i ona. Ne znam. Kaže, recept za... Početak recepta za tortu, kaže ovaj... Kaže za cigu, slobodno. Za cigu, da. Kaže kako počinje ovaj početak recepta za cigansku tortu. Kako? Ukradeš tri jaja. Ukradeš tri jaja. E, slušajte ovo sad. I kaže, on otišao, kaže to, kaže ovako. Malo režija, izvinjavam se, ovdje ispričam ovaj vic, molim vas. Imam uključenje neko, dobro, nema veze. I kaže, doktore, sanjam, kaže svako večer, pip, kaže, pilići mi dođu na grudi. Znaš te, Vic? Ne. Kaže, ne znam šta da radim, kaže, ne mogu da spam. Pa kaže, uhvati bre, pa oteraj bre. Kaže, idite bre u pip. I on kaže, pa kaj ja im kažem, idite bre u pip. Kaže, oni se pipi vrate ponovo i ne mogu, kaže, da spavam. Halo? Jel imamo nekog na vezi? Halo? Dobro veče! Pa kude si bre? Oooo, bate! Kako je? Koji je bre radiš, bate? Pa kude si mi bre, sto vagne te nema bre? Pa gde si ti, nema tebe? Pa tu sam bre, nego sam imao neke obaveze, terao sam traktor na servis, pa sam bio tamo bre, radili generalku, znaš koji haos bio, ej? Čekaj bre, to ovaj Šarbanovci bre. Šta ti propalo? Ma generalku sam radio na traktoru bre. Pa šta ima na traktoru generalka, ima jedan, šta ima, jedan motor samo? Pa, nego oni majstor neki ovdje, imao sam jednog kolegu tu u selu, nego umro. I onda sam morao za Bogutovac da teram traktor, pa onda nije mogao da se upali, pa sam morao da šlepam do tamo. Ljusa, čuj Bože! Gdje, to bilo... da ti ne pričam, bre. To mora da je bilo u petak 13. bre. Nije bilo. Nije. A jesi ti Šarbanovci? I Šarbanovci, pa znam, ne, ja... Ja... Vrati, slušao sam ja tebe, ti opasno pevaš. Hvala već tvoj. Ajde, odpevaj nam nešto opet. A koja ćeš? Pa ne znam, neku dvojku što ti voliš. Kaži mi... Ajde, može. Kaži mi, gde si bio za dan zaljubljenih? Za dan zaljubljenih, hej, mogu da ti kažem da sam upoznao jedno da uvičure. O, stvarno? Pa da, onako malo smo išli, sam i odio na ćevapi, tu ima Orešić ćevapi, ako dođete moram da vas vodim. Jesi joj pet uzor deset?
Kaži, naš kakvi su, ej. Koliko si joj uzao, 5 ili 10 će vape? Uzao sam, bre, 10 u lepinju sa lukom. Stvarno? S lukom, pa kako? Jesi ti ljubao od Ivana Aleksandra će vape? Jes. Čekaj, vas troje bili. Pravo, stvarno. Jesam, jela je u Luksemburgu, će vape luksemburski. Eto, luksemburski. Ali ovdje su bolji, sigurno. Bolji luk, sigurno. Jeste, pa domaći ovdje čovjek gre iza kafanima baš tu sad ima svoj lukat, sve, znaš kak, domaćinski, sve. O, dobro. Sve. Kaži mi, ajde, ništa, hoće biti nešto od te veze ili... Od ove? Od te ćevapske. Pa ja se nadam, mislim, mogu da ti kažem, ja sam se onako malo zagrejao i to sve, znaš. Nego ona nešto mi se ne javlja, valjda bi se mobilni pokvario. Pa on će da se javi, valjda, znaš ono, ali javi... Če da se čujemo, ja ću da ti javim ono, ako bude nešto. Pa dobro, možda nema kredi... Da dođu i Ljubo i Aleksandra i ja njima želim svu sreću, bre. Gledaj kakvi su vi slatki, bre, ej. Možda nije, nema kredita, bre. E pa možda, sad će da ju platim ujutru. Ili ne uplati, možda nema da ti kaže da te volim. Ljubinka, slušaj me, ako gledaš emisiju, da mi se javiš, će da te vodim opet na ćevape. Eto, kako se zove Ljubinka? Ljubinka. Če da ti se javi 100%, bre? Pa ja bih volao da se javi, eto. Pa dobro, da padne neko izuvanje opanaka, nešto. Uiii. Isa. Ajde, otpevaj za Ljubinku nešto. Za Ljubinku? Ajde... A šta bi volali? Pa nešto o ćevapima, ali znaš. Pa ne znam šta god hoćeš. Može nekom pevcu. Ti šta god otpevaš, meni lepo. Ajde, onda vrati moj slušaj. Ajde. Svake noći ja zbog tebe bolujem, a u zoru svoje boli ne krijem. Svake noći ja zbog tebe bolujem, a u zoru svoje boli ne krijem. Ne bi smeo da te volim nikako, a uzalud ja te volim svakako. Terederem. Svaka ti čast. E, hvala ti. Rio, znaš pesmu ovu? Ja nisam čuo stvarno nikada ovu pesmu. Mnogo je pa pesma. I znaš šta, sad mi pada na pamet. Kaži. Ono je dečko malo pre što se javio, dakle, iz Tutina. Iste... Koji, bre? A, nije, da, dobro. Da. Viktor, e, Viktor. Istrebinje, Istrebišnicu. Odakle? Istrebinje, jes. Istrebinje, e. Što ima vino i... Što ima vino i ovu, kako se zove? Jeste, ako se već, da. Mislim, ako imate pršut, nek pošalje, ja ću da stavim tu moj kontakt telefon i ono, nek se javi, pa nek pošalje nama malo, ako već hoće da deo i to, znaš, da probamo i to vino i tu pršutu. Pa dobro. Ja ću da mu kažem, ja sam iskusan, ja... Imam prijatelji tu, oni mene stalo zovu za eto da gustiram, da probam. Pa im dam najbolji savjet, pa da probam i njemu, čisto onako znam. Pa nek donese na gran, pa da. E, znaš šta? Sam... Nek donese taj vegano 7-8 kila, pa da. Eto. Da... Ja najlepšu, u posljednje vreme, najbolji pršut koji sam probao, to je kod Marka Gačića na Slavi. Eto, to je bio odličan pršut. I vino isto. I žao mi što to ti nećeš nikad probati. Ali jedino ako ovaj čovjek... Pa dobro, ako ti znaš, možda se upoznam sa njega. Pa dobro, i to što kažeš. Dođe on, dođe ja kod njega, on dođe tu kod mene u Šarbanovce da sviramo. Pa dobro, nikad se ne zna, tako je. Ja sam za njega navijao i za Ljubu sam navijao u takmičenju dok su bili. Dobro. I mogu ti reći, ali Ljuba je pa bolji. Ko ti bolji? Ljuba bolji. Od koga bolji be? Hvala ba te. Pa, ja ti kažem, navijao sam za Marka i za Ljubu, ali Ljubo mogu da ti kažem, onako je lepši, bolje, peva. Pa dobro, što ti kažeš. Pa dobro, onaj, ne, ja volim Marka, ne bi da tu. Dobro, ja ne kažem ništa, razumeš ono, ali... Dobro. Ljubo onako pravi šmeke, što se kaže, znaš. Ono. Ona. Kako peva Marko dvojke, to... Ali dobro, Marko peva dvojke, ovaj peva trojke. Vidi da je baš to šestice. Zoran Novaković kaže, doktor, eksplodira mi Skype, niko ne može da me prihvati. Šta se dešava? Ne znam. Ništa, da te pozdravimo, puno sreće sa ćevapima. Hvala, brate moj. Pa ako nešto bude, neko izuvanje opanaka, javi se. Ja ću da ti javim sve, ali nećemo baš u detalje da pričamo kako i šta je. Ne moram, a da je daleko bilo. A ću vam javim sve, razumeš? Dobro. E, tako, ništa, da poželim sreću, Ljubi Aleksandre, da se volim. Hvala.
I tako je to, da vam poželim sve najbolje. Dobro, i tebi još jednu generalnu da uradiš u traktoru. Ej, znaš što sam još teo? Kaži. E, slušaj me ovako. Ajde. Ja sam čitao skoro preki dan, kad sam išao za tamo, za Zaječar, išao sam neke zajede, pokupim, nije ni bitno. Sam kupio novine. Dobro. Video sam tamo Ljubav i Aleksandar. Čim sam video sliku, ja sam morao da uzmem. Pišu neke budalaštine, nešto. Ti novine, da ja to ne mogu da razumem. Pa gledaj, oni se vole, da je najviše na svetu, ali gde da se rastave oni? Nema to šanse, ja da ti kažem, to pišu budalaštine. Ma to si bajate novine kupio neke. Šta si, koje ste novine kupio? Ja ne znam koje su novine, ali to ti... pišu bre gluposti, neću... Daj ti ovaj Briso traktor sa nekim starim novinama. Moći dušmani da zavade. Da. Ma, je tako? Ja ti kao... Ma, ne boj se ništa. Ja ti su mi slatki, ali oni... Slušaj, no, najbolji su, ej. Ko? Razbivaju. E, moći da zavade, ali ne idem nešto. Ništa? Tako, ništa, onda će da se čujemo. Sve najbolje. Ja vam javim ako bude nešto za ići vapi, to znaš. Dobro, ajde javi ako bude neka svadba, eto, doći će ti prija i... O, to mi voliš. Pa da. Ništa. Ajde, idemo dalje, imamo dosta poziva. Hvala ti lepo što se javio, uradio generalnu. Dobro, kaže, da li je zbog Ljubomira... Dušan Dojčinović, omiljena Cecina pesma, Lepotan. Kaže, da li ti je to omiljena pesma od Cece? Pozdrav za moje drugare, Ani... Pozdrav za drugare, Ani i Ljubu. Ko kaže? Taj medicinski čekić da da Aleksandri ako ne bude dobar, da ga tukne po glavi, kaže. E, pa zato ga ja i držim. Da. Ne, ja ne ti mene, nego ja tebe. Pa, da. Pozdrav za tebe, Švele, i sve koji me poznaju, Boban Škorić. A, veliki pozdrav. Ja moram da pozdravim moje prijatelje koji se nalaze u jednom divnom kafeu ili restoranu Mont na Zlatiboru. Na Zlatiboru i sve u Drajzerovoj ulici, što kaže gospodin iz režije, da pozdravim, da. Da pozdravim Cafe Mont, pa da, i sve ove ljude dobre, i da pozdravim i komplet Lepinju, i da pozdravim... Uf, bili smo zimus na Zlatiboru. Da, pa kaži kako je to divno tamo. Ja i smo komplet Lepinju i za ručak, i za doručak, i za večeru, i za dezert, i... Pa da, pa predivno. Pretvorio sam se u Lepinju kad sam došao. Kaže, Dragan je poslao prazan mail. Dobro. Sljedeći put napiši nešto, molim te. Imamo telefonsko uključenje. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Ko nam se javlja? Deki, ovdje žele. O, gde si, Deki? Evo me, danas odmaramo, standardna priča. Gledamo doktore za nesanicu i rekao, ja vidim, gde si ti? Pa, gde si ti? Nema te, Deki, radiš. Baš mi je drago kad te nema, znaš. Pa, i meni je drago kad me nema. Pa, da, pa to ti priča. Ideš, hvala Bogu. Budemo iskreni. To. Pa da, radi se. Čime nema znači da nečeg drugog ima, daš. Tako je, brate moj, dobri. Ideš, hvala Bogu. Gle, ako želim da pozdravim najbolji ženski vokal koji postoji na ovom svijetu. Jao. To je naš Aleksandra, naravno imaš pozdrav od mene i od Kute. Jao, hvala, veliki pozdrav za vas. Nisam skroman, znači stvarno govorim ono što mislim i uvijek je tako i to je Švela zna. Najbolji ženski vokal koji je... Respekt. Hvala ti. Ja mislio ti reče lokal. Ja mislio reče najlepši lokal. Hvala puno. Naravno, imam veliki pozdrav za našeg Ljubu. Hvala, pozdrav veliki. Ili kaži na Šatrovačkom. Ja ovo kako ću da ga zezam. Deki. Kažiš, Vele. Kaži mi kako je bilo za ovaj dan zaljubljenih. Je li bilo, jesi radio? Bilo je vrlo interesantno. Je li bilo dosta poljubaca, ljubljenja, grljenja? Pa, ja sam radio, jedan je 18. rođena, jedna devojka je pravila veselje, tako da je bilo baš onako lepo. E, to mi je drago da čujem. 30 devojčica i ja klavijaturista. Jao. Ti si dobro prodao. Pa ti nemaš moj broj, bre. Pa ja tvoj broj nemam, ja sam ti rekao da mi je sa telefonom. Jo, jeste, reknuti telefon, jeste. Upati negde u jezeru. Imaš na Facebooku kontakt, pa tamo me... Da. Ja ću sad da budem malo ovako, neću da budem bezobrazan, ali ću malo da se izreklamiram, to moram da uradim. Pa dobro, eto, vidiš, evo, čovjek reklamira šunku, što ne, ovaj pršutu... Što ja ne bih reklamirao sebe. Pa da. Kaži, Mili. 21. februara sada, znači u subotu na Novom Beogradu, se otvara jedan jako lep lokal. Dobro. I otvaramo muzičku sezonu, ja i moj jedan prijatelj, koji je vlasnik tog lokala, ja ću biti tamo... Jurija Gagarina 120, vas pozivam, ko bude mogo, ako bude mogo da dođe.
bit će izuzetna atmosfera. Dobro. To sam teo da... Kad si rekao, ponovio? Da, ovo nisam rekao, verovatno bi posle ovog uključena dobio on par pretećih. Ne, kaži još jedno, molim te, ponovi. Novi Beograd, Jurija Gagarina, 120, 21 čas, subota, 21. Eto. Svi ljudi, navalite tamo, idite. Lepo se provedete. Najpopularnije cene. Ako ćeš da povedeš i tih 30 devojčica, onda Šveli, ja i Aleksandar. Onda ću ja da idem, onda će im babe biti same kući, pa ću ja da odem. Znaš? Ne znam, Ljubo, šta ti kažem, s obzirom da Aleksandar znam, sad bi bilo onako malo nezgodno da ja tu iskomentarišem to što si rekao. Ma da, iskomentarica će ona posle sa Čekićem ovim, znaš? Da, da. Ne brini ništa. Samo da budu reklam. Posle, Ljubo, znaš šta, Ljubo priča, samo, znaš, neka pusti. Da, da. Ljubo je naš drugar, mi ga svi poštujemo i pozdravimo. Deki, hoćeš jedan da ti muzičarski vic da ti pročitam. Verovatno znaš. Kajde. Kaže, dosadilo bubnjaru da sluša viceve o bubnjarima i odluči da kupi instrument, znaš. I otišao u radnju i kaže, pošto ova harmonika? Ovo kaže, si ti bubnjar? Kaže, otko znaš? Pa kaže, to je radijator. Nije to harmonika. Tako, Miško. Boga mi, ne znam, nezgodno. Ništa, puno te pozdravljam, želim ti sve najbolje. Pozdravljam te, Švelo, sve najbolje, čujemo se, vidimo se. Važi, važi, deki moj dobri. Hoćemo li na reklame pa da se vratimo? Ili šta ćemo? E, sad će da. Imamo neko telefonsko uključenje. Da se vratimo, dobro, nećemo još. Znaš li kako laje zemunski pas? Kako? Znači vuf. Znači vuf. Zoran Crnkić se javio. Da vidimo šta kaže. Puno pozdrava od ekipe Dekora. Pa to su oni... Pa to su oni što čomoru ulaze, znaš oni. Jeste gledali onaj prilog? Ne. Ja, da. Pa čomoru što, ne, ovaj što su ušli na binu čomoru. Da ne shvati neko pogrešno. Aha. Pa da. Dobro. Kaže, 20 traktora, šta rade ispred poljoprivredne škole? Kaže, idu na roditeljski. Vidiš, i to je neko poslao. Šta, ne čitaj to. Može li Ljupče da otpeva neku pesmu i za moj narod? Veliko hvala iz Sarajeva, kaže, okolina Sarajeva. I za moj narod iz Sarajeva... Pa ne, nije lepo napisat ću, mislim, šta, i za moj... Veliki pozdrav za najlepši par, Aleksandru i Peručicu, od Bojana i Jelice Mirković iz Pirota. Kako? Od Bojana i Jelice Mirković iz Pirota. Hvala puno. Jel ih znaš? Pa ne znam. Pa sigurno, gde iz Pirota, pa to... Sad ih zna. Pa nije, nego tu nije bio bakšiš neki, sigurno to se ne pamti. A dobro. Veliki pozdrav za Ljubomir Aleksandru iz Moskve. Aha, Milan. Viš ti gde nas čak gledaju. Da, da. Halo, dobroveče. Dobroveče, doktore, kralju. Oooo, pa gdje si ti? Randu Pančo. Pa šta radiš, mili? Evo, nisam te vidio prošle nedelje, pa ajde se javim. Čekaj, kaži mi, jel poznaš ovu gospođu što se javila iz Pančeva? Ne znam, ne. Dobro. Šta se radi večeras? Kako si proveo dan zaljubljenih? Isto koji danas, koji juče, svaki dan je isti kakav dan zaljubljenih, to je laž. Ništa specijalno, da. Ma, klasika. Da, da. Znači sve kao normally usual, što bi se rekao. Da, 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 da. Moram doći u emisiju da mu nađemo drugu polovinu. Haos, haos. Pa nema, neće. Jel imaš neki vic? Pa nemam ništa jako, imaš dobre goste, ne bi neke masne viceve, ali ajde neki onako malo gluplji. Koliko grub, da vidim? Pa onako, kaže, idu dva vuka šumom, znaš. Aha. Jedan zavija, a ono drugi odvija. A drugi odvija, pa da. Pa da, kad je muž izašao napolje, pa čuje nešto zavija i to. Ide, ne može da nađe i dođe kući i baba zavija sarmu. Pa dobro, to je to. Hoćeš da pozdraviš nekog? Pa pozdravio bi samo tvoje goste, veruj mi, večeras imaš najbolje goste, znači super su, super su, sve pohvale. Hvala ti, mili. Hvala. Znači svaka čast na večerašnje goste. Pa dobro, dugo ste čekali, eto, ja sam obećavao, doći će, Aleksandar. Da, ali ovo su ti, znači, svaka čast, vrhunac. Meni je bitno da nisam ispao lažov, a bitno mi je što je ona došla. Bravo, bravo, bravo. Tako da, to je najbitnije. Ništa, šta da ti kažem, eto, želim da te pozdravim, hvala ti što nas pratiš. Hvala tebi, čujemo se, vidimo se. Da si mi živ i zdrav. Takođe, takođe. Tako je. Pozdrav, pozdrav.
Hvala ti, sve najbolje. Tako, pozdravi ćeo, ekipu, ako je imaš, ako nemaš, pozdravi samog sebe od mene. Hoću, tako, hvala, brate, hvala, moj, to. Dobri. Ćao, Mato, ćao. Hvala, sve najbolje. Kaže, Ljubo, obožavam, upoznala sam u septembru u Mrčevincima. Inače, sam sa Kosova, ako može da me se seti. Sećam se, znam. Inače, su mnogo slatki oboje, stvoreni su jedno za drugo. Hvala. Viš kako je to lepo. Ljubo, hoćeš sad da ispričaš ili kad budu, kako si se upoznao sa ovom devojkom? Sa Mikicom, Makica. Dobro. Možda Makica, evo, poslala je još jedan mail, možda ima neko objašnjenje. Evo, viš da sprema Čekić, uzela ga je u ruku. Adriana Čekić, da. Daj Andranu ovam. A ja sam proveo dan zaljubljenih sa mojim kolegama i koleginicama sa Grand televizije. Pravo, ja sam se divno, bilo mi je prelepo, došla je i Jovana je došla, isto. I šta ste radili? I jeli smo filetinu i Igor Kradarević je ispekao pevca i eto. Da, bilo nam je prelepo, stvarno. Eto, kako sam ja proveo dan zaljubljenih, podelili smo lepu energiju i moram da isključim režiju, nešto mi dobacuju stalo. I sad se smeju ko ludi. A dobro, napala me muva pa mi je ovo. Ništa da ne uvrem, lupit ću nešto pa će koleginice mi kažu vidi ovom budalu šta je radio. Da pozdravim sve moje drage koleginice sa Grand Narodne televizije. Divno smo se proveli i ja sam jednu samo pojao malo ništa. Ali čomor je pojao, čomor je pojao i jabuke i sve što je bilo. Da. Šta si ti teo, Ljubo, gde smo stali kod ove Makice? Ne znam. Nismo zaboravili. Ne, Bob. Hoćemo da ga pitao vas. Opet je, ja, postala sliku kako se ljube. Bože, mili, pa da li je ovo moguće? Ne može da se seti. Ma šalim se, gde postala sliku. Čekaj, moraš da mi daš taj čekić da vidim ja taj uređaj tvoj. Nešto to neistavno. Nema, ma ništa, pozdravljam. Veliki pozdrav za vas i vaše goste, najveći pozdrav za našu Aleksandru od Dragice i Dragana iz Vukovara. Pozdrav. Ne znaš ko je? Pa ne, dobro, znam, nema veze, ne znam, kaži, ali hvala puno, veliki pozdrav. Halo, dobroveče. Nema. Dobro, nisu se javili da traže ćevape i... Pa dobro. To sam se desilo skoro. Ajmo na reklame pa se vraćamo. Da vidimo, pozovite ljudi, ljubim vas, ajde, ajmo. Ovi me stalno zbunju. Uvek posle libida, doktor Švekić u akciji. To da. Nešto povodom... Evo da, dobio sam pismo od moje koleginice preko ovih štampanih medija. Nisam, šalim se, ovo je telefon. Kaže, stvarno bi mogao da me spomeneš u nekoj emisiji. Pa dobro, Jovana, evo, spominjam te ako te nisam spomenuo. Da, eto. Ispod. Mogu ja da pozdravim može, nekoga? Slobodno, dušo. Moram da pozdravim moju šminkerku Danijelu i Nadicu Ademov, koje nas trenutno gledaju. Da pozdravim Snežu i Miru i Bojana. Eto. Kog Bojana? Bojana, on je inače menadžer Allegro Benda i piše mi stalno. Dobro, mi Bojane, pozdravim i Slađu. Eto. Halo, dobroveče, ko nam se javlja? Halo, dobroveče. Dobroveče! Zovem iz Kanade na vaše izrađenje. Jel to nešto? Pa vidim ja da je nešto daleko. Jeste, sa minus 44 sa vetrom. Svaka ti čast, ovo je rekord doktora za Resanicu. Čovek je zvao sa minus 27. A pati, ja tebe čujem u razvoru, ali ne vidim ovde reklame na vas sada. Evo, sad te gledam, sad te vidim. A da, malo kasni, ali gledate preko YouTube-a. Dobro, nema veze. Želeo bih da pozdravim vaše goste, ovu prelepu damu i ovoga mladog gospodina. Hvala lepo. Ne znam, ali evo nisam se nedavno uključio, ne vidim da se tu nešto peva ili ovo slujem neke kontakte vaše sa nekim ljudima i to. Mislim da bi trebalo malo više pesme da bude i da bi bila vam i inače interesantnija emisija. Što znači da je sad totalno neinteresantna? Pa ne, nije neinteresantna, nego bi trebalo malo više pesme da bude ili nečega još da se doda. I mislim da okupa naša ta muzika i taj show koji ja imam na sreću sve te programe pa slušam, gledam i Grand i ovo. Malo bi to malo trebalo da se po meni uvede škola pevanja, ponašanja,
malo bi to trebalo, malo je to otišlo u neku drugu krajnost, znate šta mi... Pa jeste, znaš šta, sjećaš se da smo pokušali da imamo orkestar, ako se sjećaš, pre nekih 4-5 mjeseci? Pa jeste, moj sinovac je baš bio harmonikaš, vaš gost tu i sa ovima sađavima tamo, sjećaš se ti toga. Pa da, jeste, ali znaš kako, toliko ima poziva da više nemamo vremena ni deviceve da ispričamo. A kamo li da otpevamo neku pesmu? Jeste. Želeo bi da vas pozdravim, drago mi je da imate taj stil emisije, ali malo više pesme, malo više muzike, malo više nekih novih stvari da bi vam bila još uspešnija i ako me dobro, da bi bila još bolja, mislim, to je samo moja mala primetba. Ne, ja se potpuno slažem. Milan Smiljanić iz malog grada u Kanadi. Potpuno se slažem sa tobom, ali jednostavno, pravac doktora za Vjesanicu se sam onako pokazao kakav jeste sad trenutno. Tako da toliko želim ljudi da ispoštujem, da se jave, da pozdrave nekoga, da pozdrave moje goste, da stvarno nemamo vremena za malo stvari, zaista nam ostane prostor. Eto, ja sam planirao, krenuo sam od septembra mjeseca, bio i orkestar, pa smo eto to malo pomerili zbog vas, eto da se malo čujete, a preko dana imate toliko muzike na Grand Narodnoj televiziji, imat ćemo nove emisije koje kreću samo muzičke uskoro, za jednu nedelju, dve, imat ćete po 2-3 sata non stop muzike. Tako da eto, doktore, da ostavimo ovakve kakvi jesu za sad, pa ćemo vidjeti kako će biti. Eto. Jedno da dovedemo Gačića svaki put da nam svira. Imamo Skype. Halo, dobroveče. Dobroveče. Pa gde si ti, bre? Pa nema te šest mjeseci. Pa šest mjeseci te nema. Evo me sad, tu sam. Pa gdje ti je... Prvo, teo bi da pozdravim vas. Kaži, slobodno. Aleksandru, Ljubomira. Hvala. Hvala puno. Pa kako se zove ovaj prelepi dečko pored tebe? To mi je brat od strica, mlađi Stefan. Pa Stefane, gde si Stefane, moj dobri? Ja vas, dobroveče. Pa šta radi Stefane? Pa ništa. Pa što ne spavaš, ljubim te? Ne spavim se, imam problema. Imaš problema, jao što si bre lep. Hvala. Pa jel ideš u školu bre, sutra? Ja idem. Ma šta, nemoj da ideš. Kaži, gledao sam doktore sinoć, neću ni idem. Mi obožavamo da gledamo vašu emisiju. Jelije, čekaj, gdje ti je ovaj drug onaj što je bio s tobom? A, pa on ostao tamo u Berlinu. A ti si došao malo kod nas? Došao sam u Srbiju, da. I koliko ostaješ? Pa, ostaću dugo. Koliko je to dugo? Neću dugo tamo. Ostaješ do kraja života ovdje? Pa ne, do kraja života baš. Pa koliko? Da, dobro. Koliko ostaješ? Pa jedno 6 mjeseca. A, taman da dok oženiš njega. On će se ženiti za 6 mjeseca. Rano još za njega. Pa šta rano, čovječe? Kako ti nisi oženjen? Kad ćeš ti da se ženiš? Kad se ženiš? Rano još za mene, tek 15 godina imam. Kako rano bre, čovječe si bud. Ništa nije rano. Hoćeš da pozdraviš nekog? Pa želio bih da pozdravim moje roditelje koji upravo gledaju ovo i tako dalje. A gdje su ti roditelji? Tu u sobi s tobom? Jesu tu roditelji s tobom? Pa sad trenutno nisu. A, pa do je rekao tu, pa rekao ne moraš preko TV-a, pozdravi ih ovako. Da. Pa ništa, šta još da te pitam? Šta bi volao da te pitam? Hoćeš da pričaš malo sa Aleksandrom? Pa može. Ajde, pričaj. Pošto mi obožavamo Aleksandru kako peva i sve. Dobre. I sve. A Ljubomira? I Ljubomira, naravno. Pratili smo ga na Zvezdama Granda. A ja rekao ovako ste ga pratili noću negdje. U ulici. Da vidiš gdje ide. Dobro. A čekaj, nisi mi rekao odakle zoveš? Iz Čičevca. Iz Čičevca? Pa da. Znaš da meni strina iz Čičevca, bro. Evo sad pozdrav lepo za moju strinu i strica koji žive u Parizu. Pa da, bro. Pa da, ti si moj zemljak, čovječe, znam ja, ali vidiš, zaboravio sam, nije ti bilo dugo. A i koda smo familija, ličimo, vidiš. Da. Dobro, mili moj, dobri. I tako. Ništa, kaži drugu da se javi, ako se čuješ s njim. Važi, važi. Važi, nisam ga vidio, 6 mjeseci koji tebe.
Hvala, čao. Ništa, ako treba opravdanje za školu, kaži učiteljici da gledao sam doktore i sutra nek me zove ona sutra. Ima dokaz na YouTube. Važi, pozdrav. Pa da. Tako je, imaš i dokaz, lepo si rekao. Ima dokaz na YouTube-u. Pa da, pusti učiteljici da vidi. Snimak i kaži, pa da. Dobroveče, pozdrav iz Nemačke, iz Kelna. Doktore, zakon si ako može jedna pesma, Aleksandra da otpeva neku pesmu za moje malo jedinče. Pre dva dana sam dobio sina jedinca. Pozdrav za Suboticu, vaš fan Bekir. Ajde, ajde, ljubavi, ispuni čoveku želju, ajde, dobio jedinca. Pa ne, otpevajte nešto. Ti si lek za moju dušu. Nećemo to. Gledao sam te kako si otpevala sa Šabanom. Jel? Ajde onda. Šta hoćete, evo? Zašto našu ljubav brane i što kriju ključ od raja? Nema sile koja može zaljubljene da razdvaja. Kako pevaš? Nema sile koja može zaljubljene da razdvaja. Ti si lek za moju dušu, na usne mi usne stavi. Zar ne vidiš, umreću ti zbog ljubavi. Ti si lek za moju dušu. Ne mogu da pevam od tebe, dereš isto da na usne mi usne stavi. Čekaj, da radi čekić sad. Ne, pa to je zbog ovog maila. To će da radi, daj ti meni. Čekić, ja sad nosim za sobom. Dobro, imamo nekog na vezi. Halo, halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Dobroveče, ko nam se javlja? Alo. Alo. Dobroveče. Dobroveče, ko je to? Pa tvoj kolega. Tvoj kolega. Moj kolega. Pa tvoj kolega se javlja. Moj kolega. Ivan Ivanović, ko je? Halo? Da, tvoj kolega. Što mi poznat glas ove čovječ. Ajde još malo se smeji. Znate ko je ovo, ljudi? Halo? Ajde, kaži još jednu rečenicu, provalit ću ko je. Jesi me prepoznao, čovječ? Razmišljam još, ne mogu seti. Ti si lek za moju dušu. Ljuba Aličić. Ljubo, jesi ti? Pa ja sam. Svaka ti čast. Ili na Šatrovačkom. Pa desi, Žekiću. Pa desi, Ljubo, moj dobri. Pa čovječe, pa... Slušaj. E, znaš šta? Slušaj, brate. Kaži, mili. Hoću da pozdravim prvo tebe kao mom prijatelja velikog. Hvala ti. Hoću da te pozdravim kao mom velikog prijatelja. Ljubo, slušaj preko telefona, nemoj preko televizora, kasniš nam. Ljubče. A znam, moram da se utišaj, molim te malo. Da, da, ti imamo kašnjenje, pa već tri puta si me pozdravio, a teo si jednom sigurno. Kasniti, ja? Imaš kašnje. Ljubo, kasni ti, Ljubo. E, znaš šta, pre svega hoću da pozdravim najlepši par pevački. Hvala. Hvala, lepo. Jeste dobro, kako ste? Ljubomira i... I Peručicu. Super, super, prijavit će si, dobro. Jesi bila skoro u Parizu? Idem u subotu, u petak. A u subotu? U petak. Hoćeš ići da napravo kulu? Ne znam, vidjet ćemo. To mora da mi ispričaš, što se smeješ. Ljubo, ona će da mi ispriča što je bilo. Važi, važi. Koji on kralj, ja ne vem. Ljubče. Slušaj, brate. Kaži, mili. Hoću da mi ti otpevaš jednu pesmu. Koju hoćeš? Onju što si pevao kod... Kod Čomora. Kod Čomora što si pevao? Pa ne mogu se setim. Sa Dekijom Matićem... Pa kako ne mogu se setiš? Ovo ću slušati, sam ti reći da me otpevaš.
Pa pevao sam dve, a jednu sam znao samo. Pa ja ne mogu bez Dekija, on mi priča tekst, znaš. Ne mogu ja bez Dekija, otpevat ću ti nešto. Ajde. Jedinac sam u majke, u majke. Slušaj, brate. Kaži, mili moj. Neću da vas davim, neću da vas davim, ovaj. Verojatno ima još ljudi koji žele da se uključe. Pa da, malo kasnije. Ljubo! Pozdravljam od srca moj kolegu Ljubomira. I ja pozdravljam vas. I Aleksandru Brijović. Hvala vam. Hvala ti. Mene si 4 puta pozdravio, dosta mi je. Od Ljube Aličića jednom dosta, kamoli 4 puta. Brate, ti si moj brat, sve najbolje, budite mi pozdravljeni. Hvala ti, Ljubče moj dobri. Pozdrav. Da si nam živi zdrav, eto imali smo problem, Ljubi kasni, već koliko? Ima par minuta, ali dobro. Nije strašno. Ali meni ništa Ljuba nije otpevao večeras. Ne, ne, nego daj ispričaj mi to za Eiffelovu kulu. Šta je bilo? To ćemo posle nije. A, posle ćemo, dobro. Meni moj Ljuba nije ništa otpevao večeras. Ljubo? To sam rekla. Ili ti... Primite veliki pozdrav od Bešima i Azemine iz Nemačke grada Münster, blizina Dortmunda, kao što je rekao malo pre Nino. A, to je taj grad. Da, jest taj. Münster, ako može, uživo pesma Makedonsko devojče. Dobro. Pa kaže David, menjam BMW X6 za Opel Omegu. Pa vidiš, ima ovdje i to. Pozdrav za Seku, Aleksandru Prijović i za Ljubu, naravno, od Nikole Todorovića. Super vam je emisija. Hvala. Hvala. Ajmo neki vic, Ljubo. Imam jedan crnjak. Ja imao sam, nemoj crnjak, to ne voli sada. Čekaj, baš je dobar. A to onda neću. Čekaj, ja, čekaj, imao sam jedan dobar vic, ali ne mogu da se, pošto sam glup. Otpeva ti mene nešto dugo. Pa ovaj... Jel može nešto da mi otpeva, pošto... Može, kaže, polaga cigo vozački i vidi instruktor znak stop i pita ga kakav je ovo znak. Kaže, aluminijumski gazda. Aluminijum, a dobro. Marinija. Ja, znaš li kad se kladila dva piroćancu, 2 dinara, ko će duže da izdrži ispod vode? I? Po ništa njihove žene podelile po dinar. Po dinar, pa da. Mudovice, mislim. Kaže, pa dobro, ovo je stari za Crnogorca. Kaže, ja sam rešio da napustim, kaže, elektrotehniku. Kaže, 10 godina sam. Kaže, prelazim na medicinu. Kaže, Ćale njemu, ti kako hoćeš, ja i deda ostajemo. Pa dobro, to je stari, da. Pa dobro, ajde, otpevaj, ajde, otpevaj Prijovićki pesmu, ajde. Ajde, dođi tu. A, pa ne svem, kaže, derem se na ovu. Ne, ajde, otpevaj. Ne, nego je došao tu, ja ne čujem sebe, od njega skroz mi je došao ovako ovdje. Da, kaže, misli kako mene čuješ, ajde, ja ću kod tebe onda da dođem. Ajde, ti... Ajde. Sedi u krilo nje. Hoću. Ajde, otpevaj tu. Ajde. Pa ne znam, šta da ti peva? Ajde, ja ću da gledam odavde. Ajde. Ti možeš da snimaš. Ajde. Ja ću kod Đenka. E, to. Ajde, otpevaj. Ajde, šta će ti otpevaj? Čekaj, kako se ovdje pali snimanje? E, treba moj prst. Pa moraš da počneš da vrtiš. Ajde. Čekaj, ajde, da je snimam. Ajde. Ajde. Evo, još sekund, pa da nađem neki vid da pročitam. Evo. Sad ćeš da je otpevaš, razmisli. Požuri. Pa, nemoj da si ko Ljuba, čekam ga 3 sata. Ili ti šatrovački. Ajde, može. Slušaj sad. Ajde. Reći ću ti, neću kriti. Pa što baladu, bre? Pa dan zaljubljenih. A, dobro, ajde. U tebe sam zaljubljen. Čini mi se život ceo, čekao sam na tebe. Preko moga pustog srca, preko tvoga, šibali su vetrovi, sve dok tebe sreo nisam, živeo bez ljubavi. Ja mirnu luku nisam imao, pored svake ja bih sidro digao. Ne može vetar jedra da mi pokrene, pored tebe pustio sam korene, pored tebe pustio sam korene. Yeah. Bravo! Bravo. Posle tebe bolele su me prepone. Ja prvi put kad sam došla kod njega, on je meni pevao ovu pesmu uz klavir, zato je sad i otpevao. A, to, pa da, to su emocije, da.
Da, da. Kardio. E, ali znate pitalicu jednu? Ajde. Slušaj, razmisli odgovor koji je. Konj jeste, zebra nije. Šta misliš, šta je? Ja znate odgovor? Znam. Šta? Magarac. Ne znaš ti prije možda šta je? Ne znam. Razmisli. Ima jedna pitalica za ovo... Nema, odgovori mi, brate, šta je ovo? Ajde. Krava? A nije, a žena, a ženo, a nije. A? Pa možda je konj. Pa konj, normalno, kaže, yes. Konj jeste, zebra nije. To je isto koji ono, e, imam i ja isto jednu za tebe. Ajde, kaže. Kaže, osa jeste, a zolja nije. Šta je? Osa jeste, zolja nije. Pa da. Čim sam, ja sam mislio da ćeš o konju kad si mene vidio. Halo, dobro večer. Dobro večer. Kako je, koliko je stepeni tamo? Pa, minus 35, ali sutra su najavili naglo otopljenje, minus 34. A, dobro, a viš kako kaže gospodin, minus 40, ali moguće to? Pa mogu, moguće, ali ne znam kako je napolju, u kući je minus 40. Pa gdje ste, doktori? Pa evo me, tu sam, ja, meni hladno, ja se zaledim kad šta, čujem. Šta tucaš? Pa ozbiljno, šta radim? Šta tucaš, kažeš tu, tucam, šta tucaš? Ne tucam, nego sam se ukočim od hladnoće. Štamparska greška, štamparska greška. Da, šta se radi u Kanadi? Kako sam lepo rekao. Ništa, danas neki praznik, neki family day, pa je malo Lufthansa, luftamo, ne radimo. A, ne radite danas? Pa da, koji mi, ne radimo dva dana. Pa ne radite inače, jel? Pa da, ja ne radim nikad ništa. Mislim... Htio bi da pozdravim najljepši par na TV ekranima širom svijeta. A što Ljubu ne pozdravite? Zato što smo ja i prija najlepši par. Pozdraviti tebe i njega, nema smisla. Pa da nije Aleksandre i Ljube. Šalim se ja, pa da. Hvala vam puno, hvala. Ja sam Ljuba na Šatrovačkom. Da. Ti si najbolji doktor bez specijalizacije. DRMR. Da. Dobro, ili ima neki vic možda? Pa ima jedna pitalica za tebe, doktore. Ajde. Ali... Nije baš onako, ali nadam se da mi neće Ljuba i Aleksandra zamjeriti. Ali je li bezobrazna? Ne. Ova Saletova muva je još strašno. Ona. Evo, uvatio sam Saletu muvu. Uvatio je muvu. Daj, da je... Doktore. Ne smijemo da ubijemo. A ne. Danas ne tuže, da. Recite! Iz koliko dijelova se sastoje muške gaće? Iz koliko delova? Da. Ne znam. Dok razmišljam, dok šejkujem muvu. Sjedite dole, imate jedan iz gaća. Ej, ima. Malo je neozbiljno. Malo pa je neozbiljno. Dobro, nije, dobar je, dobar. Zbog gosti u studiju, a zbog vas, vi ste navikli na to. Da. Ovo će mi zujati muva do kraja emisije. Ali još dok je Saša Popović radio ovdje u studiju jednu emisiju, ona tu. E, sad sam je uvatio poslije 3 mjeseca. Pa dobro. Toliko sam nikad jurio. Nikad nije krasno. Da. Hoćete nekog da pozdravite? Pa, pozdravio bi svu moju rodbinu u Kiseljaku kod Sarajeva u Sjedinjenim Bosanskim Državama. Mm-hmm. Pozdravio bi moje prijatelje, moju rodbinu u Bijeljini. Pozdravio bi moje prijatelje u Leskovcu, roditelje Katarine Živković, vaše, nadam se, buduće gošće. I nju je teško sad trenutno u Australiji. Ona? Da. Svaka je čast. Pa vidio sam neke slike iz aviona, pa da, išla dete u Australiju. Ako? Nije iz aviona, nego iz hotela u Sidneju, iz apartmana. A, to ne znam, vidio sam na ovim društvenim mrežama jednu sliku. Da, ja sam vidio na društvenim mrežama, to je iz apartmana u hotelu u Sidneju. Pošto sam ja bio dole 2000. godine, pa poznajem malo to. Poznajete hotele? Poznajem hotele, poznajem gradove i tako. A, dobro. Ja zna supruga da vi znate hotele. Pa ja, ja da imam suprugu ne bi nigdje mako. A, pa da. Tako da su moja tri najomiljenija kluba za koje ja navijam su Sloboda, Budućnost i Napredak. E, pa tako je. Pa dobro. Znači, otoplit će sutra na minus 35. Sa minus 35 na minus 34, naglo zatopljenje, naglo. Dobro, to je dobro. Naglo, to je jako, jako loše za srčane bolesnike, to kad se promijeni temperatura, to nije dobro.
Pa da. Ništa, neću da vas zadržavam. Pozdravio bi Ljubomira i njegovu porodicu, njegovog brata, majku, oca. Aleksandrinu majku bi pozdravio i nadamo se da imamo još jednu malo stariju zvijezdu pored čerke. Evo, ona gleda trenutno. Da, mama peva opasno. Hvala njezine. Mene ne čudi zašto, kad sam čuo majku kako peva, kako... Zašto Aleksandra ima dobar glas. Jesam i čuo i gledao. Svaka čast, pa dobro. Gledao u emisiji tebe i tvoju majku, Aleksandra. Pa dobro. Drago mi je. To je genetika, je čudo. Što doktor kaže, ne znam na koga, na ovaj... Ne znam kako baka peva, ali majka i ćerka pevaju. Baka je pevala isto. Pevala baka, dobro. Pa dobro, ne može ispod kruške jabuka da nikne, šta se može. Aleksandru, kad će doći, da postoji karak? Dobro, sad jedno ovako malo okruglo pitanje, da li postoji mogućnost, to naravno zavisi od Grand produkcije Saše Popovića i ostalih, da Ljubomir i Aleksandra dođu u Kanadu da gostuju, ja bih ugostio u svom domu bez plaćanja hotela. Pa vrlo rado, pa vrlo rado, što da ne. Nešto dosadno vam uvod. Eto, ja sam dosta u zadnje vrijeme primao ista takva pitanja na Facebooku, kad ćemo za Ameriku i kad ćemo da imamo neku turnicu tamo. Ma gdje ćeš to jedio? Koliko je leti tamo? Ali minus isto. Nije, ovdje je ljeti, tako bude, plus 35, 38 do 40. Koliko? 30? 38, 40. Dobro, pa da. Ali kratko traje. Pa kratko to, kad je 38, to kratko traje. Ali malo snijega. Hoćete malo da vam snijega pošaljem ako se otopio? Imamo mi ovdje još malo. Ne treba, hvala, nemojte, ja onako se sam smrzao. Pre nam treba neko lepo vreme. Treba neko lijepo, pa dobro, grtalica radi. Grtalica radi, tako je. Grtalica zaglavila. Kaže... I treću lopatu slopio. Ništa, da vas pozdravimo, šta da vam kažemo? Pozdravljam i ja vas, čujemo se za sedam dana. Vas dvoje, čuvajte se, ne dajte se, pustite novinare, nek pišu, papir je napravljen da trpi. Pa da. Lepo rečeno. Lepo rečeno. Baš tako. Veliki pozdrav za sve ljude u Kanadi. Kaže pričaju Englez, Francuzi, Srbin o pozama, kaže u seksu. Kaže, ja volim, kaže, od ozdo. Kaže Englez da je gledam lice. Kaže ja volim odozgo, kaže da je gledam, kaže grudi, kaže Francuz. A kaže naš, kaže ja volim od pozadi da gledam utakmicu. Ha, da. Bane. E, kad smo kod štucanja. Kaže šta ti je najviši nivo ljubomore? Kaže šta štucaš, ko te spominje? Šta štucaš, ko te spominje? A da, pa jeste, i to što kažeš. Dobro. E, da, veliki pozdrav za faksa koji nam je... Da, evo, imam brdo, stvarno sam dobio pozdrava. Ajde da dobra, redakcija, možete li Aleksandra da otpeva od Verice Šerifović, uvijek si mi govorila, majko moja stara, makar deo. Ajde, ono, uvijek si mi, i to je taj deo. Imamo telefonsko uključenje. Halo, dobroveče. Divno. Halo, dobroveče. Ko nam se javlja? Alma iz Frankfurta. Alma iz Frankfurta. Pa šta radiš, Almice? Gledamo vas upravo. Pa šta, jesmo dobri, kakvi smo, nismo bezobrazni. Dobri smo, kako ste vi? Odlično. Veliki pozdrav za sve vas u studiju. Hvala lepo. Posebno za Aleksandru, koju obožavam. Hvala vam. A ćerka je obožava, znači na svaki dan peva njene pesme. Svaki dan i kaže, mama molim te zovi i reci nešto da mi peva uživo. Samo malo kaže da je čujem. Koju pesmu? Evo, nek bira. Ma koju hoćeš? Da. Uvijek si mi govorila. Dobro, veliki pozdrav za vas i vašu ćerku. Evo, neće da spava, kaže, mama, hoću da gledam Aleksandru do kraja. Jel može, koliko godina ima spavanku na deca? I hoću da mi ostava jednu pesmu. Koliko ima godina? 12. Jel znaš u spavanku neku, doktor? Naprimjer, ne znam. Ne, bre, kako šta? To je velika cura. Evo, da, odluči. Šta ćeš da otpevaš detence lepo da pajki? I da ne priča majki? Kako? Da, da. Ovo je velika cura. Hoćemo prvo da ispunimo onu prvu želju, pa onda... Pa možeš, ubiješ, kao što sam ja ubio muvu. Znači, jednim udarcem dve muve. Aha. To je još detetu istu pesmu koju su ljudi... Može. I to je to. Može. Ništa, veliki pozdrav za Frankfurt.
Evo sad će naša draga Aleksandra da vam ispuni želju, to jest vašoj ćeri. Mogu? Sada. Uvek si mi govorila, majko moja draga. I gvozdena vrata kćeri lepa reč otvara. Il sam ja vrata sreće nije otvorila. Znam da moj deda sad sigurno plače. I veliki pozdrav za njega. Deda, nemoj da plačeš. Ne plači deda. Ne plači deda. Kaže, šta kaže Batman Robinu kad ulaze u kola? Znaš to? Kaže, aj ulazi u kola. Da. Telefon imamo. Halo, dobro večer. Imamo telefon. Halo. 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 Da, dobro veče. Da, dobro veče. Ko nam se javlja? Ovde zovem iz Italije. Italija. Barbara. Barbara, pa šta radiš dušu u Italiji? Pa evo ovde, živim trenutno i htela sam da pozdravim mnogo Aleksandru Krilić i Ljubomir. Hvala. Hvala lepo. Jel hladno dušo, jel pada kiša, sneg? Ma nema, u Italiji sve lepo, tamo i nema ništa. Najbolja pevačica Aleksandru Krilić. Ma najbolja, na, kako da ne. Hvala. Hvala ti puno. Eto, kasnije opet... Da. Da. Si. Oni kao da telefoniraju preko televizora. Da, da, pa gledate preko, da, slušate signal naš preko TV-a i onda imamo to kašnjenje. Tako je. Ništa, idemo dalje. Idemo dalje, veliki pozdrav za Italiju. Eto, izgubili smo taj kontakt, jel tako? Kaže, zašto sijamski blizanci idu u London? E, znate to? Kaže, da bi onaj drugi malo vozio. Bože. Pa da. E, gleda sam sinoć Titanic. Jeste gledali možda? Titanic? Zamisli Chuck Norris da je tamo glumio, on bi sve spaso. Propastio bi film totalno. A da. Znaš li da je Chuck Norris jedini uspeo da lobuje u stonom tenisu? Lobuje u stonom tenisu? Da. Kaže, zašto služi pupak poslao Bane i Jevrosimović? Kaže, za so kad jedeš jaja u krevetu. A da, pametan čovek. To ono. A da. Dobro. Kaže, na krštenju starijeg čoveka, upita pop, odričeš li se Sotone? Kaže, pope, jel ti to mene krstiš ili me razvodiš? Dobro, ništa. Jasmin je poslao, da vidimo šta kaže Jasmin. Pozdrav za Aleksandru i Ljubu Kralja od Jasmine ekipe The Face iz Luksemburga. Ako? Veliki pozdrav za sve u Luksemburgu. Imamo nekoga na Skype-u. Halo, dobroveče. Dobro, doktore. Pa desi, legendo moja. Pozdrav od Vlauce iz Italije. Pa šta radiš, Vlauce? Pa gde si ti, čovječe, nema te? Čekaj, kasniš mi, doktore, kasniš mi. Opet ti kasni. Jel sad u redu? E, sad, okej, okej, doktore. E, čekaj, od kad si postao popularan, onda nema te da se javiš. Šta kaže Vlauca? Kako nema, ja pokušavam stalno, nego neće nešto, ja sam treba da ti šaljem ovaj Skype da malo izlečiš ovu. Pa ti si kralj, ti si pobedio, ti si pobednik prošle godine. Zajbavaš. Pa ozbiljno, jesi gledao, puštao sam retrospektivu, jesi vidio, ti si, za tebe sam, ostavio sam tebe na kraju kao šlag na tortu. Hvala, doktore, pozdrav za tvoje goste tu, vidim, jako ekipu imaš. Imam, jak sam večeras, tako je. Kako se zove, Lele, što ima ona dobru pesmu, tvoja košta, Aleksandra, ona... Od istoka,
do zapada, mene tuga napada. Hoćeš ti da otpeš nešto? Hoću. Neće. Ajde. Jel može Vlaška nekad, doktore, oni da otpevaju? Ja sam Blauca, ali... Pa tebi, imam za tebe za kraj jednu pesmu. Op, super, čekaj za tebe jednu da ja da otpevam. Ajde. Pomozi mi, doktore, kupit ću ti stan. Hoću ja malo da budem normalan. Zleči me, doktore, od bolesti teške. Kupit ću ti Mercedesa da ne ideš peške. Da ne ideš peške. Da, to je ovaj, da, DJ. Da, kaži mi, a dete ti ne spava, vidim telefon. Evo je tu, hoće da se javi doktore nestrpljiva da pozdravi ove tvoje... Ajde, da, to supruga? Ne, to mi je čerka i sin. A ne vidim. Evo ga i on tu, nego, a žena mi pa povede kako. Pa ne si! Oj, popadaš je gore. Glasi, bave. Aj, oj, oj. Pa on uvijek kad se javi, to je show program. Pa čekaj, što ti sin ne spava sad? Hoće da se vidi kod tebe, kod doktora. Hoće da se vidi? E, pa da, vidiš. U, kako lepo frizuru ima. Kako se zoveš, bre? Mlađan. A znam nije da je... Nije Dikić ovaj, ovaj je Mlađan Novaković. Pa znam da je mlad, bre, nego kako se zove, dečko? Mlađan. A, dobro. A čekaj, ćera, kako se zove? Danijela, hoćemo da te udajemo ovde u... Neće još da se udam, ja bih pre da pozdravim moje društvo u Srbiji dole. Pozdravi dušo, kome god hoćeš. Moje bliznakinje, moje Ivanu i celo društvo tamo. Dobre, ali oni znaju ko su. Da, znaju, evo sada gledaju i sad smo im pustila poruku. Dobro, dušo, još jednom mi pozdravi slobodno. Veliki pozdrav za moje bliznakinje i za celo društvo dole. I također sam mog Bokija Dobermana i ljubimo sve. Pozdravim ja mog velikog prijatelja Bokija Dobermana. Ti, Blauco, imaš nekog da pozdraviti? Da. čekaj, a to Blauca ima veze sa nekim vlaškim krajem ili... A dobre, Blauce... A ima vic jedan. Kaže, kako laje vlaški pas? Vla, vla. Aha, bravo. Kako? Vla, vla. A, vla, vla. Dobro. Čekaj da vidimo, hoće on nešto da kaže, daj sinu bre da kaže nešto. Ja. Kaži, mili moj. Pozdravljam Stefu, Aleksa i sve moje društvo što su Srbi. Kaži mi, kako ti u Italiji? Super. Jel mora da učiš, kakva im je škola tamo? Dobro. Šta radiš u školi, praviš cipele? A? Farma kožu. Jeli? Jel, šta radiš u školi? To je sve tamo, moda bre, sve, šiješ kaputne. Električar, doktore. A, električar, pa to je dobro. A, struja, problem dolazi. Ništa, ti isključit njima struju, pa naplati posle. Pa dobro, ajde. Ništa ti. Pozdravi ga, pozdravi da vam. Pozdravi Aleksandra, nemoj zaboraviš. Evo me, doktore, ajmo sada vidimo kako ćemo da rešimo situaciju s pesmom. Ajde, koja je situacija? Samo da pozdravim mog druga Dejana u Nemačku. A da, aj smo, sad pozdravio si sve žive. A ovo nisam u Nemačku, stvarno mi druga. A dobro, ajde, nima veze. Dobro. Pa šta ćeš ti? E, znaš kako, na kraju ću ti pustiti pesmu. Nije Vlauce, ali je tu negde. Ali ono, još nisi naučio da pevaš, doktore. Šta? Nisi naučio ono da otpevaš. Ko, šta sam teo da otpevam, ne znam. A ono, nisam naučio, kako je. Ne znam ja da pevam, tu su ljudi koji pevaju bolje od mene 20 puta. Evo viš kad me Ljuba Aličić moli da mu pevam, šta ti kažem čovjek. Zavisi kakav je moj glas kad Ljuba Aličić hoće da mu otpevam nešto. Puče Italija, možda je mali električar isključio struju. Pozdrav za sve, za najboljeg doktora i naravno za Ljubu i Aleksandru od Dragane iz Frankfurta. Hvala, veliki pozdrav. Puno pozdrava za sve, posebno za Aleksandru. Super ste i može samo refren. Bio je refren. Pozdrav. Gledam vas, najbolji ste. Pozdrav iz Zagreba. Pozdrav za Zagreb. Da vidimo, veliki pozdrav za sve, posebno za najljepši osmeh. Šta mislite za koga? Pa za tebe sigurno. Ne, gde za mene? Pa za mene. Ljubu. Hvala lepo. Može nešto da otpeva od Harisa Džinovića? Pa ne može.
Gledam ja. Dobro, veliki pozdrav iz Nemačke, iz Kölna. Doktore, zakon si ako može jedna pesma da otpeva. Ali svi se, viš kako ljudi, oni šalju mail i onda mene kao hvale da bi ti otpevala pesma. E, vidiš? Zato su trebali da budu večeras ovdje tamburaši i mi bi igrali. Pa dobro, trebali su, ali nisu mogli dođe. Pokisle im tambure. Halo, dobroveče. Dobroveče. O, ko je to meni? E, dobroveče. Vesna! Ode Vesna. Pa dobro. Dobroveče. Veliki pozdrav iz Nemačke. Dobro, ponovo. Doktore, imaš najbolji smeh od svih voditelja i pozdrav za Peručicu i Aleksandru. Jedan vic vozi čovjek kamion po nekim planinama s prijateljima koji muca i pita ga, on, ide li nekako? Kaže, drugi put, pa treći, super. A dobro, ne može ovo da se ispriča kad se čita. Veliki pozdrav vama u studiju, prelepe goste. Zaista ste super svi, ako može, pesma Jugoslovenka od Lepe Brene, vaš redovan gledatelj Pane iz Štipa, Makedonije. Kad dođe Brena, otpevaće ti. Volim Aleksandru više nego sebe. Dragan kaže. Da li može jedna posebna želja za Dragana Jovanovića iz Beča? Iz 16. bicikla. Bicikla, kako? Volim kad mi pričaju o tebi. Biciklu. Kako čovjek je 16 bicikla ima? Pričaju o tebi. Ajde. Ranjenu dušu pričom da teše, al ne dam, iako si me ostavio. Od tebe dušu da greše. Eto, za Beč specijalno. Svaka čast za 16. bicikl. Bicikl. Da, 16. bicirk. Da vidimo, imamo nekog na Skype-u. Dobar večer. Gde si, bratko? Evo sam. Pa što praviš, bate? Dobro je, evo, gledam vas i tako. Surprise. Maši su soraka. Da, jesi pakao soraka, jesi, dobro. Da, da. Šta se radi u Skoplje? Ne, nisam od Skoplje. Pa pitam ako si se čuo s nekim iz Skoplja. A, pa nisam se čuo. Nisam se čuo. Da. Da. Pa šta radiš, mili moj? Evo vam da, prvo da pozdravim vas u studio svi. Dobro. I tako, najbolji ste, nema šta, na Balkanu i celim svetom, ne znam. Pa nema, pa tako je. Pa tako. Da, da. Jeli, kako komšinica? Komšinica, nema ja, nema ja. Nije se javila nedelju dana. A nije se javila. Da li je moguće? A ne znam šta je. Molio bi komšinicu da se javi doktoru Švekiću, da doktor pita šta se tu dešava. A, biće. Da vidi biće. Doktor malo da tu vidi šta se dešava. Da, biće. Kad zovem u drugoj nekoj emisiji, tako. Dobro, auto prolazi negde blizu si nekog puta, čujem. Da, pa može da prolazi ovde, blizu je prozor. A izađi, kaži mu, čekaj bre, pričam s doktorom. Mahni mu soracite. Kaži, nemoj. Kako je, jel ima neki sneg, kaži mi, kako je vreme? Nema, vreme je bilo ovih dana, bilo je lijepo. Sunčano vreme i tako. Aha, kaži mi, gde si bio za dan zaljubljenih? Za dan zaljubljenih nisam bio sam malo... Ono je praznik što slavimo oni kod nas na Vinare, šta je? Kako? Den Vinare, tribun. A, pa dobro, da, Sveti Trifon, da. Da, bili smo tamo na ovdje i tako. Pa dobro, je li bila neka devojka lepa? Pa bilo je. I? Bilo je. Šta si uradio po tom pitanju? Po tom pitanju? Da. Pa ništa nisam radio. Pa dobro, ostavio si neki utisak sigurno. Ti ovo je nešto. I tako. Ništa bez komšinice nema. Pa nema. Vidim ja da patiš za njom iz nedelje u nedelju. Zamolit ćemo komšinicu da se javi. Kako se beše zvala komšinica? Desa beše. Ne, Marin, ne ovo. A, ja mislio Desanka, nešto mi to bilo u glavi. A? Ne, nije. Pa to je, da, pa ja imam Desanku komšinicu. Marinela. Marinela, da. Javi se doktoru da vidimo šta se dešava, zašto ne ideš kod čoveka, molim te. Pa može ono sad da gleda, ne znam. Pa ne, ako gleda, nek se javi meni, pa ću ja da je objasnim. Okej. Okay. Tako je. Hoćeš neku želju da ti ispunim nešto? Da skočim kroz prozor, mada nemam ovde. A ne, neću takve stvari. A, dobro.
Može nešto da mi opevate. Ajde, šta? Šta? Ne, pa vi nešto da meni da opevate. Hoćeš neki instrumental da ti otpevam? A ne, onako na suvu. A na suvo, pa nik, ovako i ne može. Instrumental na suvo, to je mislio. Kako je, evo, si, oće, evo sa vodom nekako, da ne bude suvo. Da, može. Jel imaš neku želju? Želju. Hoćeš da ti, bilo hoćeš bilo da ti odzviždim nešto? Bilo šta. Bilo šta da ti odzviždim? Da. Pa kaže, će li otpevaju nešto ili da ja zviždim? Bolje ti je da pevaju ljudi. Pa da otpevaju, da otpevaju. Evo, neko otpeva Ljuba nešto. Ali ja da otpevam zviždukom. Ljuba nešto neko otpeva od Harisa, taman... Da ubijemo dve mule. Da, to sam tako je, da ajde. Ništa, onda ćemo mi da nešto za tebe, ja ću da odzviždim, a dok oni otpevaju. Može. Ajde. Ništa, Ljubi te, brat, pozdravljam te puno, pozdravi sve u Makedoniji. Hvala, pozdrav za vama. Da si mi živi zdrav. Takođe. Miloš Pavlović, dobroveče, doktore, večeras imaš najbolje goste. Obožavam Aleksandru, bila mi je favorit u Zvezdama Granda. Hvala. A kako bi mogla da otpeva njen hit za nas, kasno je. Pozdrav iz Brusa. Pa bilo je. Pa bilo, da. Dobro. Ne mogu da, znaš, ne mogu da stignem da pročitam. Ništa, e, otpevajte ja ću tiho da pevam. Dok. Ljubo, izvoli, otpevajte dva udarca jednim buvom. Ajde. Ajde, jednu kafansku neću više za ove zaljubljene. Ajde, kažu, šta god želiš, izvoli. Pa idemo posle na reklame. Pa idemo. I imam još jedan vic. Čekaj, nemoj još. Ne, otpevaj prvo, pa ćemo posle. Krčmaru vina za svirače, još jednu čašu meni daj, pa neka srce pjeva i plače, rano je rano, ne zatvaraj. Znaju oči, znaju ruke, za ljubav sam i ja znao. S tobom sam se, srećo moja, i bez vina opijao. Bravo. Svaka čast. I supplies. Yes. Jao, sluši, molim. Ajde, imamo kaže, nekog na Skype-u, hoćeš odmah ili... Odmah. Ajde, kaže, koliko je dugačak? Pada avion. Dobro. I sruši se i prežive trojica, prežive Englez, Nemac i Bosanac. Dobro. I kaže, pita Englez sad, kaže, do you know English? Pita ih sve. Svi znaju kao, sve super, kao, yes, yes, of course. I kaže Englez, kaže Nemcu, you can go and find some food for us. I will go and find some wood for fire. I kaže Bosancu, you go and find some supplies. I ništa, odeše, oni svi rasturiše se, traže. Posle sat vremena nađu se Nemac i Englez i nema Bosanca, nema ga. Počne da ga traže ceo dan, celu noć, obrnuše celo ostrvo na gravačke. Na gravačke već je smešno. I kad prilaze jednom žbunu i iskače Bosanac, surprise! Halo, dobroveče, imamo Skype. Dobroveče! O, poštovanje, ko nam se javlja? Suzana iz Švedske. Pa šta radite, Suzo moja Suzana? Suzo moja Suzana, Rigo moja jedina. Aha. Bravo. Šta se radi, Suzana? Evo, gledamo vas ovde na televizoru. I? Šta radi Chuck Norris? I uživamo. Koliko vas ima tu? Samo ja i moja mala. Ko vi? Ko... Bože, vi i vaša mama? Ne, moja unuka. A, vaša mala. Da. Kolika je mala? 15 godine. Koliko? 15 godina. 15 godina? Ja. A, vi imate 15. Moja unuka. A, pa ja, vi rekli ja, pa ja mislio ja. Rekao da nije... Bože, rekao 15 godina. Pa šta ne. Se radi tamo, jel hladno, šta ima? Evo, uživamo hladno, malo... Toplo, tako.
Hladno, toplo, pa da. Radi grejanje, radi. Ja jem, kako da ne. Ja. A, kako da ne, dobro. Ja. Šta radi konj gore na goblenu? Kao jes na ovu. A, eto, uživa. Eno ga, trčkara vidim ga gore. A. Jeste vi vezli taj goblen? Ja. I? Koliko ima uboda? Kako? Koliko uboda ima? O, mnogo, mnogo. Mnogo? Dobro. Ja. Dobro, i ja isto. Nego, šta sam teo? Ja hoću da pozdravite ovaj Ljubomira ili Šatrovačko. Evo, pozdravljam svi na studio i jednu pesmu hoću od ovu lepu pevačicu. Aleksandru Prijović? Ja. A i vi ste isto Aleksandra? Ne, ja sam Suzana. A, Suzana, dobro. Ja. Dobro. Ne. Ja, nešto kasni snimak? Da. Kako ste? A vi kako te? Ja se čujemo sad, Suzana? Da, da, čujemo se. A, pa ja mislio kasni nešto. Ne, ne. Jeste se vi malo iskrivili na stranu? Kako na stranu, Bože moj. Evo tako sedimo. Ja mislio vi sa plaže neke zovete. Suzana. Jao, što... Hek... Kako se kaže ono? Heklano, kako se kaže ono što se heklo? Suzana! Molim! Pa kako se živi u Švedskoj? Kako? Kako se živi tamo? Super, super se živi. Dobro. Jel gužva u autobusu? Ne, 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 nije gužva. Molim, molim. Super se živi. Dobro, dobro. Suzana. Strajno, Bože. Suzana, evo, pošle mi suze. Nemoj da plaćete. Joj, Suzana. Pa sedite slobodno, gospođo Suzo. Ja. Vi. Što sam pribjela? Uživamo. Sedite slobodno, gospođo Suzana. Slobodno sedimo. Hvala. Ali vi stojite ili sedite? Suzana, stojite ili sedite? Sedimo. A tedite? Pa samo kameru malo namestite. Ja gledam sve u plafon gore, ne znam šta se dešava. O, majko, ajde nešto otpevajte, brede. Ajde, otpevajte nešto za našu divnu Suzanu. Uživamo. Suzo, šta da vam otpevaju? Dajte nešto dobro. Ajde, recite koju želju. Evo moj sin će da priča malo s vama. Ajde. Suzo. Ajde nešto za dušu. Ajde nešto za dušu. Šta ćemo, Suzana? Molim. Koju ćete pesmu da vam otpevamo? Pa nešto, dajte šta daš. Ajde nešto, šta ćemo. Dobro, ništa. Suzana, puno vas pozdravljamo. Da ste živi i zdravi. Hvala. Ljubimo vas puno. Jo, čovjek mi poslao mnogo dobre vici. Ajde, kaže, odje nam pročitaj ovaj vic, moram. Kaže, šta peva štrumfeta kad dobije? Pa i ja sam dobila taj vic. Ej, momci u plavom, imam lošu vest. Aha, vidi. A nas pokušava dobije i Nadica Ademov i zove na Skype i zove i zove, ali nikako da nas pa ne vredi kad je Suzana predivna bila. Joj, hvala Suzani. Joj, dobro. Ništa, hoćemo... Ajde, otpevajte časkom nešto. Pa šta? Za gospođu Suzanu. Bilo šta, molim časkom te. Časkom nešto. Pa idemo na reklame, pa pesma. Idemo sa Grand Festivala. Tvoja? Da. Pa onda odjelimo se, pa ide rumunski Sejo Kalač sa novom pesmom, pa se vidimo sledeće nedelje. Ajde, kratko nešto, price, ljubim te. Za gospođu Suzanu, našu predivnu. Pa ajde. Srećo moja,
Aha. Da ja noću nemam sna, da te s drugom delim ja, da zbog tebe mladost gubim, neću više da te ljubim. Jaj, taman, idemo na reklame, pa pesma, peručica, pa vraćamo se u studio. Ljubim vas, gospođo Suzana, sve najbolje. Divni ste. Još jedna noć bez tebe, a sto iskušenja, kao da znaju da si noćas daleko negde, a ja te vidim još i tamo gde te nema, pijem da ne mislim na tebe. Kolišće jesenje po meni padaju, ništa im sve to nije kada nisi tu. A ja se ne dam, svima kažem da te volim, kad ove pijavice udare na vene. A ja se ne dam, ja se muški s njima borim, ako i padem draga nije to do mene. Nije do mene, jedino moje, što si daleko, krevet za dvoje. Nije do mene, nije do mene, što ovaj osmeh je magnet za žene. Jeste. Kaže, na autobuskoj stanici pita žena prijateljicu plavušu, kaže, nije dugo vidjela, kaže, jeli bre, si ti udala? Pa kaže, nisam. Pa kaže, pa šta čekaš? Pa ona kaže, autobus. A da, dobro. Veliki pozdrav iz Nemačke. Bože, šta je Nemačka večeras. Doktore, zakon si ako može jedna pesma, kasno. Dobro. Dragan. Da vidimo, Džengiz Bekir. Se javio. Dragan Jovanović, pozdrav svima, Aleksandra, izuzetno si tako lepa, pristojna devojka, a glas ti je čista desetka. Hvala. Dobro, hvala. Pozdrav, poljubac za Prijovićku, za nas dvojicu nema ništa. Hvala. Pa šta ćeš? To su Tarik i Salma Ježić iz Sarajeva, s portala Glas naroda. Ispod krvi tu u venama danas su mi objavili poeziju. Eto, odlično. Pozdrav veliki, ljudi vas mnogo vole i hvale, budite zajedno, budite srećni u ljubavi. A što su tako tajanstveni golubčići Aleksandra i Ljubomir kad bi se neki gledalac zaljubio u Sašku Prijović? A Saška Prijović je? Pa valjda ja, dao mi nadimak. Kaže, kako bi ti reagovao? Pa što se ljudi brinete kako će on da reaguje kad se neko zaljubi? Ona ima sigurno jedno 30-40.000 momaka koji su zaljubljeni u nju, pa šta će on sad bude ljubomoran? Ja, stigla meni poruka. Šta kaže? Ova da. Kako bi voleo imat
pregled kod take sestrice. A... Pa ne može. Ne može. Ja mislim napisao neko za mene. Kod mene se zakazuju termini. Ja. Tako je. I ja sam glavni pedijatar. Veliki pozdrav iz Luksemburga za divan par koji je bio ekstra u klubu The Face. Dobar. Pozdrav. Ne možemo da stignemo, evo ima još mailova i mailova. A u, toliko ima? Pa da, eto ono koliko smo stigli da pročitamo. Pročitali smo. Ja želim da vam se prvo zahvalim na gostovanju, tebi Prijo posebno, zato što jedva stvarno i odvojila si ovu nedjelju neradnu. Rekla si neću da radim, idem kod doktora. Puno ti hvala. Što si došla, ispoštovala, vidiš koliko te ljudi vole i cene kao i tebe. Pa sad ćemo da se dogovorimo. A što da. Pre da dođem. Dušo, mislim da ti je bilo zabavno. Bila si kod nas. Danas vidjet ćete Prijo našu dragu i u Grand Paradi sljedećoj. Tako? I Ljubu isto. Ljubomira isto, naravno. Divni ste, jedino ostalo mi je da vam se zahvalim i da pitam gdje mogu da vas vide. Prijo, gdje si sljedeće nedelje, ako znaš, pošto ovaj, ti si pa privatna zabava u Parizu. Privatna zabava da. U Parizu. Posle toga ovaj, isto idem nešto u Milano, ali to je privatno sve. Dobro, sve privatne zabave, da. Odlično. Znači ti nastavljaš onim kontinuitetom. Kad će nova pesma? Neka pitali su pa... ljudi. Mislim da za sada nema potrebe za ovu novu, mislim, nije nova. A dobro, ovaj, da li ovaj... Za ovu pesmu koja se tek sad ovaj, počela slušati. Dobro, planiraš da uradi spot, kako čujem? Da. Dobro, tako da, bit će malo to postati. Se obeleži. Nekad. Ljubomire, ti? Nemoj Ljubomire, Ljubo. Ljubo, kaži. Ovaj, pa ne znam, evo prvi sljedeći nastup, četvrtak u Novom Sadu, ovaj Baroko klub. Pa eto, Novosađani i okolina navrnite, a... Ja sam našao nešto interesantno od ovih novih pesama, pa sad vidjet ćemo. Imao sam i u planu da radim ja spot. Ali dobro, sam nešto, potom, ali sam iskalkulisao da mi je bolje da snimim novu pesmu. Da. Pa dobro, ovaj... slažem se. Treba kalkulisati u ovo vreme koje je nemaštine i svega. Tako da ovo slažem je. Se, da. Nadam se da će uskoro i ta nova pesma da dođe, baš uskoro. Mm-hmm. Pa vidit ćemo. Pošto ih peva po ceo dan. Pa da. Dobro, slažem se. Ne mogu da nađem ovaj jedan mail što tražim, evo ko ludak, viš toliko mailova smo dobili da ne mogu, zato što i ne mogu da zapamtim kad je ovaj, onaj humanitarni koncert. Humanitarni je sad u četvrtak. U četvrtak, da, u četvrtak. Tako je. Ovaj, diskoteka Nox. Nox, da, Mitrovica. Sremska Mitrovica. Prija će biti tamo. Da. I mnoge njene kolege. Darko Lazić, Drana Čekić. Dobro. Peđa Medenica. Tako je. Ima puno kolega. Vadite me, ja sam totalno čovjek evo, ja koji zaborava, ne mogu da, eto. Dobro. Ništa, deda vas pozdravlja. Tačno je 13 sati po julijanskom kalendaru. Znači po noći, 13. Završavamo emisiju Doktora za nesanicu. Ja sam zaista dobro proveo. Lepo mi je bilo u svoje emisije sa mojim dragim prijateljima i kolegama. Vama za kraj ostavljam da pogledate novi spot rumunskog Seje Kalača, pa se vidimo narednog ponedeljka. Uživajte, ljubi vas, vaš doktor za nesanicu. Izvinite što niste spavali. Puno pozdrava, pa se vidimo narednog ponedeljka. Uživajte. Au și feciorii lângă ele Popai de le da-da-la Au să nu fie singurele Popai de le da-da-la Da nu mă șe Popai de le da-da-la Dacă așa-i place l-am întrat Aiu că iu Am legănat pe cimpoi Da-i acasă, așa-șa Dacă așa jocul pe la noi Da nu mă șe, șe-șe Da nu mă șe Popai de le da-da-la Dacă așa-i place la mântra Aiu că iu Aiu că iu Când vii bar de pe la noi Să nu vii fără cipoi Da pe cipoi, da pe cipoi Joacă fetele la noi Da nu mă șe Da nu mă șe Nu-i cipoi
ajde de dadala, păcim poiul legănat, ajde de dadala, joacă mândre legăsat, tale de dadala. Da, nu mă se! Hop, ajde de dadala, dacă așa-i place la mândra. Aiu, căiu! Aiu, căiu! Hai da, ha, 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 hop, ajde de dadala, dacă așa-i place la mândra. Da, nu mă se, șa, șa, șa!